da, isto. Iskreno, ne znam ti koliko i šta sam, nikad to nisam radio. Slika ti moraš svoju sinu objaviti, brate, koliko ti moraš mu povesti. Ne znam više šta će ko. Šta će? Ne znam. Sad ko ono, a, ne dite, ja sam mu varao. A, ne znam tako ću kako ne zmišljam. Ja sam mu srž. Nisi svesna koliko te volim, znaš? A volim ja tebe više. Ti nemaš predstavu. Ti ja tebe više volim. Ja, majko moje, kako si to budala. S kakim mi budala, druže. Ajde to vam da prezu. Jeba te, šilne. Šta su svi noći? Njih tvoj duet u mene u krevetu. Njih dvoje. To se budala, samo ti maš pojedati. Ja se pokljala ono po glavi, on se tebe... Nekome, Munja, je li tako da se kaže nedeljnim hororarom ako spavaš prije vremena? Ja se pokljala po glavi, nije se na svet pa u gasu, pokljala se po glavi. Koliko je to zlobno, koliko bi volio da ja bi kažnjena da ja... Sluša ovo. Šta? S budalama samo treba sprdati, vjeruj. Majke mi ti kažem, eto. Samo ironično. Pa da. Naravno. Naravno, čovječe. Ajde, ljubavi, hoćeš i ne mogu da izdržim da te ne vidim. Ljubavi, ajde, srećo moja. Ajde, jedino moje blago. Ovdje, na ovom imanju. Ajde, srce moje. Ajde, srce moje. Ti moj šećerko. Ti si moja ljubav. A ti si moj život. Moje si sunce ovoga neba. Ti si moja zvijezda. Ajde idemo to ostati. Ovo. Ste se pomirili? Jes. Ste se baš posvađali. A kako? Nisam mu rekla. Kako znaš? Pa vidio sam danas. Pa ko ne bi primijetio, Boga. Ti kako si vidio? Ja ih vidjela, danas plove, ja gurim, Anita, ideš kući, evo ide Mija, a taman ja krenu. Ja sjedio tu, ona sjedila tu. Cijeli dan i ona u rehabu leži. Ja i Milica, zamisli ekipe. Ne, vam u pubu. Znam u pubu. I Marija s nama. Jebate. I Mića nadgleda. Da. I malo sam tako vojder. E, moja Aneli. Ko kaže? Pa tako Mića to. Vidi ovo, šta je napravila.